evo, na osnovu uspešne prošlogodišnje saradnje, veliko mi je zadovoljstvo da najavim da će turistički vozić i ove godine biti u Smederevskoj Palanci tokom letnje sezone. Mi nastavljamo staru ustaljenu praksu, vozić će ići kružnu turu, znači odavde iz centra grada do kolonije, vraća se do Maksija, ide pored opštine, gimnazije, okreće kod bolnice, kod parka i Francuskom ulicom se vraća na ovu polaznu tačku, znači to je kružna vožnja. Cena je ostala ista kao i prošle godine, 100 dinara je jedna vožnja. I to bi bilo to, kažem, opet veliko zadovoljstvo da nastavljamo saradnju sa turističkom organizacijom Smederevske Palanke i ove godine. Pa nadam se kao i prošle godine tokom cele letnje sezone do kraja avgusta. Na naše zadovoljstvo i nadam se svih naših sugrađana, prvenstveno najmlađih i svih koji dođu u naš grad, nastavljamo ovu lepu saradnju koja je počela prošle godine u toku letnje sezone, kada je vozić saobraćao skoro mesec i po dana. Pretpostavljamo da će tako biti i ove godine, dok traje lepo vreme, dok to bude moguće izvoditi. Vidimo da je i na ovoj promotivnoj vožnji solidno interesovanje. Nadam se da će biti još veće narednih dana, dok svi to budu čuli. Zadovoljstvo nam je da omogućimo ljudima koji dođu u Palanku i Palančanima da uživaju u ovoj turističkoj atrakciji. Kako se ti zoveš? Jordan. I kako ti se sviđa ovde vozić? Lepo. Pa ti se sviđa ovako da se voziš ovde po Palanku? Da. Znaš, neće to. Du, ja! Ja voliš da se voziš? Da. Ti se sviđa voz? Da. I, ćeš svaki dan da voziš? Da, ba, da. I kako ti se sviđaš? Super. Super. Thank you.